Prema indeksu kvaliteta zdravstvene zaštite među 35 evropskih zemalja, Srbija je već dve godine na poslednjem mestu. Ono što je nama sporno, to je nedostatak kadra, i to dovoljno edukovanog i obučenog kadra. Znamo da nemamo dovoljno radiologa, najmanje radiologa koji bi radili screening mamografiju. Dobio sam napismeno doktorice da ne treba da idem na komisiju. Ja sam išao na komisiju, pa sam ponovo išao u Kamenicu da dobijem ta tri pečata, pa znate, to više nervira čoveka. Kako bolesnima omogućiti adekvatno lečenje, a zdravima preventivne preglede uz očuvanje zdrave životne sredine? Radar, utorak u 9 uveče na RTV1.